neka stvar čuje. Čak sam i tebe bio sam u fuzonu, što ova Maša hejta ovu Nađu, brate, toliko. A kako se niko ne zapita, čekaj, zašto 10 ljudi priča jednu priču? E, vidiš. E, to meni nikad neće biti nijasno. E, kasnije tek, razumeš, čovjek shvati... Kada upali lampica. O čemu se radi, razumeš, pogotovo Suza. Suza i ja smo isto navijali za Nađu. Da. Bili smo u fuzonu, ali to je taj neki, kako ti kažem, očinski neki zaštitnička varijanta. Pazi, niste vi samo. I mi smo. Da, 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 da. Ali to mora da se, ja stvarno želim da negde ljudi počnu da razmišljaju o tome da ovo je reality. Naravno, ne mogu ni da razmišljaju ako nisu proživjeli to, ali je na nama da pričamo o tome. Način kako ovo funkcionisalo, sad mi je jasno šta su oni uradili, a mi smo izašli, ja gledam jedan show i govorim ovo, ništa ne valja. Jesi se razočarala, vrati? Ma, apsolutno. Mislim, ja ovo ne bi u teoriji trebalo to tako pričam, ali apsolutno. Bo ti imaš puno prava da pričaš. Apsolutno sam razočarana time što je potencirano, time što, ne znam, recimo, oni su, u suštini kako je ovo napravljeno, glavni producent smisli jednu pričicu. Oni imaju uloge. I on gleda kako svakog da ubaci u tu ulogu. On ujutru kaže ovim reporterima što nam dođu na ostrvo da nas snimaju, stavi ove da pričaju ome, ove, onda on sve lepo može sklopiti jednu priču. Mi svi naivno uplivamo u to, ne razmišljajući kako će to da ispadne i da bude montirano. A pazi, ti kad razmisliš da tamo 48 sati montirano vaših 100 minuta, od kojih 100 minuta je samo 20 prave reality. Oni su tu sklopili sve i svašta što nema nikakvog smisla u jednu priču da to izgleda tako i tako kako su oni želeli. Znači, oni u ovoj seriji koju smo mi glumili imaju žrtveno jagnje, imaju zlu vešticu, imaju drugu zlu vešticu, imaju zlog ovog, imaju ovog. I onda smo mi svi upali u te uloge. Ja sam prvo trebala da dobijem ulogu u Stanije. Pa sam skontala, aha, vidim šta mi namještaju, e, nećeš ga, vala. Neću tata da me se sramoti. Pa sam onda skontala da pokušavaju antifeminiskinje, pa sam iz toga isplivala. Onda sam ja bio neka zla maćeha Nađe, šta ti već znamo. Ja sam u stvari bio tu normalni koji došao se takmiči i da preživljava i da me boli uvod za drame. A ti to kažem, produkcija napravi od toga takvu seriju da ljudi uopšte nisu svesni da to uopšte nije tako. I da to što je serija, ne znam da li se primetio koliko je ceo taj reality favorizovao određene ljude u određenim trenucima, to je sve izmanipulisano. I sad do ljudi je da li će oni da to slepo veruju kao što je servirano ili će da pokušaju da razmisle, ej, čekaj, zašto 10 ljudi kaže ovo za jednu osobu ili... Tebe istekao ugovor sa njima. Ne, tako da je 50.000 evra kazna. Iš, car je. Napričimo peticiju, to i to i mali fanovi, skazite prasice kad počnu. U tom slučaju verujem, pošto imam stvarno divnu podršku, verujem da bi se izvukla iz toga, ali pa negde verujem da možemo da imamo svoje mišljenje. Ali Mašo, vidi, da se to sve tako nije desilo, ti misliš da bi to sve bilo toliko gledano? Apsolutno sam svesna, u stvari šta naš narod voli, šta želi, šta je traženo. A nije samo naš, to ti ljudska psiha. Ne samo srpska psiha, to je ljudska psiha. Ali ja sam bila toliko tužna kad sam videla da ljudi nisu videli, recimo, ta neš prvi krompir. Ej, pa me sad neko pita, prvo, kao najlepše iskustvo iz toga, ja kažem prvi krompir. Ljudi, posle, ne znam, 11-12 dana smo osvojili krompire, skuvali smo u morskoj vodi krompir i ti sad sediš i prvi put jedeš normalnu hranu posle 10-11 dana da nije voćka pred poligon. Jedeš taj krompir kao nešto najlepše na svetu i ceniš taj krompir i to je takva istinska sreća. Ali to nisu prikazali, tome se ne priča, shvata što nije ljudima zanimljivo. Meni je to žao. Ili kad su sedi, kad su me svi podržavali i kakve sam razgovor i podršku dobila kad sam koleno zeznala. Znaš, to se ništa nije prikazalo, prikazuje svoje drame koje je, u stvari, nabuđena drama. To se nije ono... A kako se nosiš sa po... U stvari, ja sam ušao u neku ulogu voditelja. Neka, samo raste. Ja bih pitao, ne, brate, šta ti je? Ja bih pitao... Samo nastavi, ja sam se udubio u razgovoru. Kako se nosiš sa svojom popularnošću? Kako se nosiš sa ljudima gde god uđeš? To su pogledi, to su ovo, to su ono, samo ono, pičiš, kerovi laju, kočija prolazi. Lepog i ružnog tu ima, znaš, ja znam po sebi, radim ovo 14 godina, stvarno ono, kao nekad mi treba kačke da stavim, ne sada, da ne ispane nešto nadobudno, nisam ja nešto mega giga popularan. Osjećaš se nadobudno kad bi stavio, ali opet ti želiš da ga staviš radi privatnosti. Da, dolaze ljudi, znaš, imam moć da pročitam čoveku šta je rekao za susednim stolom, bukvalno znam šta je pročitao, sa usanama pročitam i to sve.
Isto tako i u publici, kad neko nešto mu kaže, ja mu, znaš, on kaže nekom. Reći naglas. E, pa ja mu kažem na sred scene, ono 600 ljudi te gleda i, evo, šta pričaš, buraz, da. Ja pričam po tebe na poslu, aj ti sad reci to šta si hteo da kažeš i to sve. Kako se nosiš sa tim, to me zanima. Pa i dalje... Osećaš te energije kad prođe pored tebe pogledati... Ja sam i pre imala taj neki jak pojačan osjećaj za druge ljude, da vidim i šta se dešava oko mene, sve iako se pravim da ne vidim, pošto mi nekako tako lakše. Ali sada definitivno to ne mogu nikako da izbjegam. Ja ne mogu pogled da izbjegnem i da se napravim. Ne, ono žensko, da gledam pravo, da sam i dalje apsolutno svesna kako se ovaj okrenu, kao ko ovaj priče sve. Ali... Stačke, vi to umete. Da, i kad mislite da ne znamo, mi znamo. Damn it. Pošto Miša i ja kao voditelji više nismo podatni, ne nego što odem i napustim studio. Želim samo da vam kažem, jesen nam dolazi crni dani. Lepo su rekli, u celu Evropu će da gase električnu energiju, struju i sve. Stoga, kupite lepo ovako jednu dobru knjigu. Ali je ovo odradio. Ali je ovo odradio, prof. Moj poslednji roman. Tranzitno ga odradio. Kupite dve, tri sveće fino i čitate, uživate u životu. Ovo je tvoja knjiga koju si ti svojom rukom napisao. Treća. Treća knjiga. Treća. Napisao sam prvi roman, mi je Dah delfina, onda imam jednu zbirku pripovedaka koja se zove Samo odlasci, a ovo je roman o Vuku i čoveku treći. A Samo odlasci o čemu? Samo odlasci su kratke priče, onako, to čak i nema više, to je SKC izdao, to se rasprodalo. To ću sad da napravim onako malo da još pojačam, pa će da izađe novo izdanje koje će biti prošireno. A ovo izdao Prometej, a vi meni pišite na Instagram. Ja ću vama onda poslati ovu knjigu sa poslom. Ali svaka čast, tri knjige, to mi je ono, ja se limim da ono, bukvalno napišem ja neku, knjigu. A znaš da sam o tome razmišljao kad sam te slušao? Znaš šta, ja kad sam tebe slušao, sad pripremajući se za ovo, mislim pravo...